Projekat Primenjena nostalgija zamišljen je kao serija zajedničkih izložbi dva eminentna fotografa iz Srbije i iz zemlje predsedavajuće Evropske unije. Gde ćemo mi videti te fotografije i ko su autori istih, reći će nam Dragan Kujučić, fotograf, i Aleksandra Janković, PR u kabinetu potpredsednika Božidara Đelića. Dobar dan i dobrodošli. E sad, za sve naše gledalce da mi malo pojasnimo o čemu se ovde zapravo radi. Dakle, nas zanima kako je nastao ovaj projekat i šta ćemo to mi moći da vidimo i gde. Pa sama ideja za projekat nastala je u okviru našeg kabineta i suština je da smo mi u stvari jednog našeg fotografa slali u zemlju koja je u tom trenutku predsedava Evropskom unijom, a jedan njihov fotograf je dolazio u Beograd da bismo u stvari spojili naš grad i našu zemlju sa Evropom i prikazali evropske vrednosti ovde našima i obrnuto ono što je u Srbiji najlepše, da kažem, predstavili Evropljanima. Da pokažemo u stvari da je Srbija Evropa. Koliko dugo već traje ovo? Ceo projekat je počeo je sa Portugalijom, kada je Portugalija predsedavala Evropskom unijom, pa je samim tim fotograf iz Lisabona bio u Beogradu, a naš fotograf u Lisabonu. Nastavilo se posle toga sa Češkom, sa Švedskom, radili smo sada Francuska, da, i evo sada je došla na reč Španija. Ono što je bitno i zanimljivo jeste da se umetnici ne sreću u gradovima, nego se zapravo sretnu pred samu izložbu, je li tako? Jeste, izložbe su i u Beogradu i u tom gradu. Pa da, zato što je u stvari naša ideja bila da oni pokažu šta je to što njih podsjeća zapravo na Beograd, odnosno na taj drugi grad, i da mi nismo hteli da utičemo na to kako će oni to fotografizati, na koji način će doživeti, i da oni jedni druge ne bi uticali, nego da prosto to bude spontano. I posle to se vidi kroz fotografije, vidjet ćemo ih kasnije, da postoje te stvarno sličnosti, da prosto na nekim fotografijama vi ne znate da li je to Beograd ili, na primjer, u ovom slučaju Madrid. Jer to su ti ljudi, situacije, čak i zgrade, predeli koji su jako slični u stvari. Pre nego što porazgovaramo sa autorom, mene još samo zanima gde ćemo moći i da li ćemo moći da vidimo mi ove kod nas fotografije. Da, da, da. Pa da, otvaranje izložbe je 30. juna u 19 časova. To je mala galerija, odnosno galerija nauke i tehnologije u SANU. Đure Jakšić, ja se moram da proverim, ja se izvinjam, Đure Jakšić je broj 2. I besplatna je, što je najvažnije. Biće mesec dana na raspolaganju našim građanima da mogu da pogledaju. E sad, kako je protekao boravak u Španiji, koliko ste bili i šta ste to zabeležili objektivom? Pa, pokušao sam da prenesem lepote tog grada, jer stvarno je, ja sam bio nedelju dana tamo, nisam nikad pre toga bio, taj neki prvi utisak je bio, u stvari, kao da se vraćam u neki grad, znači Madrid je onako, lepo me dočekao. A na fotografijama će, nadam se da će to da se vidi, vrlo je fotogeničan grad. Mislim, i ljudi su onako ti koji naravno ispajaju ta dva neka naša grada, ali grad sam je jako onako, što kažu, sam se namešta da se fotografiše, i jako sam se prijatno osjećao, maltene ono kao da sam se vratio kući, recimo, ali to mislim, putovao sam relativno dosta po tim gradovima, nije mi se to često dešavalo, ovde mi se stvarno to desilo. Kako je protekla izložba u Madridu? Izložba je bila pre jedno mesec dana u Madridu, bila je u kancelariji Evropske komisije u Madridu, ministar Đelić je prisustvovao tome, naša ambasadorka Jela Bačević je prisustvovala, dosta je bila posećena, bila je dosta i naših ljudi tamo, znači ljudi koji su, naši ljudi koji žive, nije to prevelika ta kolonija tamo, ali su došli. Pa interesantno je bilo što su moje, recimo, fotografije bile u jednom uglu te sale, i naši ljudi i Madriđani su bili zbunjeni, za neke slike nisu znali fotografije da li je Madrid ili Beograd, što mislim da je u principu i cilj bio cele ove izložbe, u stvari taj neki način. Ja sam na neki način se pripremio, raspitao sam se kod mojih prijatelja koji su bili tamo živeli, koje delove grada ne smem da propustim ili gde bi morao da odem, šta bi morao da fotografišem. Nažalost, na nekim mestima gde su neke atmosfere, neki mirisi bili slični Beogradu, ja to nisam uspeo da prenesem na fotografije, ali mislim da više su ljudi ti koji u stvari ima par slika da ne znaju da li je to Beograđanka, da li je Madriđanka i tako. Tako da je to je.
Ono što me još zanima, da li će se birati najlepše fotografije od ovih koje su napravljene u Madridu i Beogradu i kako je to umetnica iz Španije videla grad? Da li se razlikuje od onoga kako ste vi videli Madrid? Dosta se razlikuje. U stvari, ja nikad nisam vidio njene fotografije Madrida, a ne znam da li ona videla moje fotografije Beograda. A definitivno, sasvim je, ona je osim što je fotografkinja, ona je i slikarka, pa na neki način je te njene slike malo vuku na taj neki možda nostalgičniji, setniji ton one imaju. Moguće da su moje slike Beograda vesele kao što su slike Madrida i da su njene slike Madrida malo tužnije nego, ali u principu možda i to i dobro, mada opet ima par fotografija gde mogu da se tako ćemo probati da postavimo izložbu, da se moja i njena fotografija na neki način vezuju, ti neki motivi ili tako nešto. E sad, malo čas smo pomenuli to, da li će se birati najlepše zaista fotografije? Nećemo birati najlepše, ali planiramo da napravimo jednu zajedničku izložbu svih fotografija do sada. Obično su to bivale, znači od ja recimo po 15 fotografija i da na taj način prosto završimo ovaj projekat, da napravimo možda čak i neku monografiju. Sad tu su razne ideje imamo. Naravno, problem je novac, pošto mi kao kabinet nemamo budžet i ne finansira se ovo iz budžeta Vlade Republike Srbije, već nam pomažu sponzori, u ovom slučaju su recimo to bili Eptisa, Spenair, zatim Institut Cervantes, naš partner Evropski pokret koji inače sa nama sarađuje, Delta Sport, Epson, i eto mi sad nastojimo da isto tako nađemo sponzori za Belgiju, pošto je sledeća Belgija, i vidjet ćemo, nadamo se da ćemo biti uspešni i da će nam onda to pomoći za tu, da kažem, zajedničku izložbu. Hvala na ovom današnjem gostovanju, lepe fotografije smo videli i želim vam dalje uspešnu saradnju sa takođe umetnicima iz zemalja Evropske unije. Hvala. Hvala.